Jedna njena cura zove se Ivana, tek 14 godina je imala. Jako fino, jako dobra cura, ali njena mama ima sada jednog kretena od dečka koji je upadao u njenu sobu dok njezine mame nema. Bila je ta cura svoga života, je sita, svaki dan se pita jel ga ima tog Anđeja, tog čuvara neba. Bože, aka ima, ona ga najviše treba. Nema nikoga s kim bi mogla malo priča, samo malo da popriča. Ovo je stvarna priča, nije bila cura kao i svaka. Kod nje nema šminke, minice i štikrice, samo škola, onda doma. Kada padne zora, taj kreten od dečka njezine mame upada u sobu, kaže nisi mlada za mene. Svaki dan ista priča u školi, je bila outsider. Samo što je nosila Caritas stvari, ima samo jedan dečko koji nju gleda, koji je respektira, bio je visok u školi. Svi su njega znali, ali da joj priđe se srami. Ovo niko nije smio znati. Jednog dana kada je opet upao u sobi, ona čeka, ona već zna da će doć, pada je noć, suze na licu, neće nikome ništa reći jer se boji. Rekao joj je reci nekome jednu riječ, ubit ću ti mamu od straha da izgubi mamu. Trpila te bolove u sebi jednoga dana, kad su počeli simptomi trudnoće, skužila je gdje je sada kraj. Pamtim da je bio točno 5. maj, kad je skočila sa mosta, kad je bio kraj njezinog života. Jadna cura, samo zbog jednog kretena od dečka nestala su 2 mlada života, ali nije čudo koliko je prošla. Bila je jednom njena cura, zove se Ivana, tek 14 godina je imala. Jako fino, jako dobra cura, ali njena mama ima sada jednog kretena od dečka koji je upadao u njenu sobu dok njezine mame nije bilo. Bila je jednom njena cura, zove se Ivana, tek 14 godina je imala. Jako fino, jako dobra cura, ali njena mama imala jednog kretena od dečka zbog kojeg si oduzela život. Njezin život i život male bebe sada više nema, samo zbog jednog kretena od dečka. Samo zbog jednog